Nica Dalila tvrdi da ju je car udario, pa da su zajedno plakali u toku porodičnog sastanka. Naredni zadrugar koji je dobio reč bio je Filip Car, koji je pokrenuo temu o njegovom odnosu sa Dalilom Dragojević. Poslušao sam njega, pa sam sa ovom ušao u raspravu. Znao sam da će ona otići u tom tonu i da će se iz mene izvući nešto što se izvuklo. Ponovit ću da nemam problem da neko nešto kaže, a ne volim da neko počinje da omalovažava. Meni je drago kad neko kaže nešto na neku temu. Ne volim kad ode u drugom smeru, kad se počnemo vređati i sve to. Što se tiče Dalile i te svađe sa njom, video sam neke stvari, ne volim kad vređam ni nju ni bilo koga. Nemam problem ni da komuniciram sa nekim, počeo je car. Nemoj da me spominješ i ne započinji svađe sa mnom, jer se nećeš dobro porvesti. Ja sam plakala, plakao si i ti, rekla je Dalila. Nije neistina, nego ne kažeš da sam ja skočio. Ja sam već imao komunikaciju sa Džehvom, rekao je Karić. Zvoni mi celo jutro jedna rečenica. Rekla si da te udaram po kapuljači, rekao je car. Nemoj da lupaš, nisi mi tako prešao po kapuljači. Baš ti je svedok Sale Lux, koji te je za to prozivao, rekla je Dalila. Ja sam tebi jutros rekla da ne pričaš o mojim emocijama. Rekao si da si mi se zgadio, okej. Kad sam plakala, plakao si i ti, rekla je Dalila. Ja sam pričao o svojoj porodici i da ih nisam video 2 godine, rekao je car. Rekla sam mu da ostane takav kakav jeste da bi mi se zgadio. Narod sve vidi, meni svedoci ne trebaju, rekla je Dalila. Ti si lažov i praviš čovreka nasilnikom, pa ga sad veličaš, drao se ša. Mene zabole uvo šta ćete vi da pričate, samo nemoj da dolaziš da mi se izvinjavaš, rekla je Dragojevićka. Uvek si bila ista, izvrćeš priče i izlaganja. Ti si mene pljuvala, pa si ostala ista kao i ja, rekao je ša. Stani bre čoveče, ispašće da je napadamo sva trojica, rekao je car. Ti si gora od mene, popu asterisk asterisk šq asterisk asterisk ca seljanko, ponavljao je ša, samo malo. Dalila, evo molim te da ti se obrati čovek kog voliš i kog ceniš, počeo je car. Ne mogu, zato što si ljigav. To što ti mene gledaš kao konkurenciju, a ti mene doživljavaš kao takmičara, a ja tebe doživljavam kao svog bivšeg momka, rekla je Dalila. Ja smatram da ja naravno da pokazujem ko sam i da me možete dovesti u situaciju da pokažem goreg sebe. Smatram da sam kriv što sebi dozvoljavam takve stvari. Kroz ta moja crna, ne crvena crna stanja, ja vidim neke stvari na lep način, razmišljao sam o stvarima koje si mi rekla jutros. Nemoj se ljutiti, izneću svoje mišljenje na neku situaciju. Ispada da se on ogrešio o tebe, rekao je car. To sam ja rekla, pitala je Dalila. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.